Dakle, moje poštovanje, regionalna televizija Pirot nastavlja da prati sve ono što se dešava sa koronavirusom, ne samo u Pirotu, već i na teritoriji čitavog Pirotskog upravnog okruga. Kao što možete da vidite, danas sa nama je i predsednik opštine Dimitrovgrad, Vladica Dimitrov. Doktore, vidim vi da poštujete sve savete s obzirom da ste i u kancelariji sa maskom. Da, da, dobro jutro vama i vašim gledalcima. Da, da, mi poštujemo sve savete, ne samo od početka vanrednog stanja, nego i nešto pre toga, od onog trenutka kada se epidemija pojavila u Srbiji. Prema nekim informacijama koje imamo iz okružnog kriznog štaba, situacija u Dimitrovgradu trebalo bi da bude pod kontrolom. Kako ste vi zadovoljni kao prvi čovek lokalne samouprave, kakva je trenutna situacija kod vas? Mogu da kažem da je trenutna epidemiološka situacija kod nas dobra i da sam zadovoljan, međutim, prethodilo je dosta rigoroznih mera koje je doneo opštinski štab za vanredne situacije i naravno da je jedna poslušnost, da kažem, građana, odnosno savest građana koji poštuju sve odluke i naredbe i republičkih i opštinskog štaba za vanredne situacije doprinela da, iako smo imali vrlo rano pozitivni slučaj, dakle negde 19. marta, možda i u okrugu, da bez obzira na sve ovo, mi smo dobili danas jednu takvu situaciju, odnosno došli smo do jedne situacije da nemamo širenje epidemije. Dakle, to se ograničilo upravo na tu porodičnu epidemiju koja je bila tada negde 19. marta. Uspeli smo da izolujemo sve kontakte i da praktično ograničimo širenje, odnosno da sprečimo dalje širenje, i u ovom trenutku mogu da kažem da je situacija u Dimitrovgradu stabilna, jer mi pratimo ne samo izveštaje Zavoda za javno zdravlje, nego i stanje u našem domu zdravlja, da li ima sumnjivih slučajeva i ukoliko ih ima, pratimo i njihovo testiranje, ali opština Dimitrovgrad, odnosno opštinski štab, učestvuje i u izolaciji njihovih kontakata pre nego što stigne uopšte bilo kakvo rešenje od epidemiologa, odnosno od sanitarnog inspektora. Mi već kontakte nađemo, izolujemo i mislim da je to i ključ uspeha što u Dimitrovgradu u ovom trenutku nema raširene epidemije. Takođe mogu da kažem da, kad sam rekao na početku da su rigorozne mere donete odmah, dakle mi smo zatvorili sve objekte 16. i 17. marta, dakle 16. je počelo vanredno stanje, 15. je proglašeno uveče, 16. je krenulo, ali smo mi već 17. imali zatvorene sve ugostiteljske objekte, restorane, kladionice, frizerske i kosmetičke salone, sale za bilo kakvo javno okupljanje. Dakle, mi smo to uradili odmah, maltene, prvog dana. Takođe smo podelili ljudima maske. Odmah smo, znači, podelili maske svima koji rade u vanredno stanje, dakle u vreme vanrednog stanja, koji moraju, imaju obavezu radnu da rade. Takvih je bilo na teritoriji opštine 1200. Podelili smo svima po dve pamučne maske da mogu da rade sa maskama i doneli naredbu da moraju da rade sa maskama i zaštitnom opremom. Takođe smo odmah mobilisali sve kapacitete što se tiče seoskih kmetova ili u ovom trenutku poverenika civilne zaštite, da prijavljuju sve dolaske ljudi iz drugih gradova ili drugih država. Bez obzira da li oni imaju bilo kakva rešenja, ti ljudi su na preporuku našeg štaba bili u nekoj kućnoj izolaciji, dakle ljudi koji su dolazili iz Niša, iz Pirota, iz Beograda, iz bilo kojih drugih gradova, po preporuci lokalnog štaba su bili u kućnoj izolaciji 7 do 10 dana, to je vreme koje je očekivano da se pojave simptomi, dakle da ne bi bolest doneli iz nekog drugog grada. I to smo organizovali, ljudi su i to slušali, bili su savesni, jer to je čisto jedna moralna odluka, nemamo mi nikakav pravni osnov da njih zadržimo, ali bila je preporuka i oni su sve to poslušali. Takođe smo odmah prvog dana, 16. marta, prebacili domu zdravlja, odnosno opredelili za dom zdravlja 1.000.000 dinara za kupovinu zaštitne opreme i oni su praktično odmah, dok je sve to moglo da se kupi, dok je još uvijek bilo na tržištu, sve to kupili. Naš dom zdravlja je bio opremljen još u startu pre nego što je krenula distribucija iz kliničkog centra Niš, imali su sve ono što im treba. Takođe moram da kažem da u narednom periodu, kada smo videli da su kritična mesta postale maloprodajne radnje, odnosno marketi i prodavnice, onda smo uveli šaltersku prodaju, dakle doneli smo naredbu o šalterskoj prodaji, pa sada nema šetnje, znači, po prodavnicama i marketima, nego ljudi bukvalno kupuju na vratima, gde ih sačeka prodavac,
jedan radi na kasi, jedan im donosi artikle i to odlično funkcioniše u ovom trenutku. Ljudi poštuju red, sada je i lepo vreme, ljudi poštuju red ispred prodavnice. U Dimitrovgradu većina građana i njima su podeljene maske, samo da znate, znači podeljene su maske i svim, ne svim građanima, ali svakoj kući je podeljena jedna maska, tako da imaju bar nekog ko može da ode u kupovinu sa maskom. I mi imamo situacije da u gradu preko 90% ljudi i koji se šetaju, dakle koji idu da nabavljaju robu, imaju i nose maske. Tako da u ovom trenutku mogu da kažem da sam zadovoljan epidemiološkom situacijom, ali naravno ja se svakog jutra javljam na medije na teritoriji opštine, dakle televizija Caribrod i Far portal, svakog jutra odgovaram na pitanje i svakog jutra govorim o situaciji u gradu, bilo da je epidemiološka, bilo da je situacija u javnim službama i preduzećima, odnosno uopšte stanje kakvo je u gradu i uvek dajem znači savete i uvek komentarišem da li negde ima većih okupljenja ili ne. S policijom imamo odličnu saradnju, moram da priznam. Oni takođe kontrolišu da li se poštuju sve ove mere. Imali smo samo jedan prekršaj zabrane kretanja i poznatije policijskog časa, samo jedan prekršaj negde 3. aprila i to je otprilike to. Pretpostavljam da pratite i ostalu situaciju u gradu, dakle kakva je snabdevenost u samom gradu. Na samom početku, praktično u čitavoj Srbiji, kada je počela ova priča, bilo je problema sa higijenskim sredstvima, pre svega sa toalet papirom i ostalim higijenskim sredstvima. Kako ste zadovoljni snabdevenošću u prodavnicama? Je li sve tu funkcioniše kako treba? Što se tiče snabdevenosti, ona je bila na vrhunskom nivou od samog početka. Dakle, u samim prodavnicama, osim jednog trenutka kad nije bilo kvasa, ali to je, kažem, bio jedan kratak period, ostale artikli u stvari su postojali. Dakle, i kompletno namirnice za ishranu, dakle, namirnice hrana i kućna hemija, osim alkohola, koga nije bilo, i dezinficijenasa, kojih u jednom trenutku nije bilo u apotekama, svega ostalog je bilo. Dakle, toalet papira, ubrusa, ima i dan danas, pune su prodavnice i nikad nije nedostajao. Kažem, jedino što je nedostajalo od robe bio je kvasac u jednom kraćem periodu, dakle možda nekih 5-6 dana nije bilo kvasa, i u apotekama u jednom periodu nije bilo zaštitnih maski i nije bilo dezinficijenasa, a to možda recimo je trajalo jednu nedelju, s vremena na vreme dobio, ali nisu imali konstantno. U ovom trenutku ima i zaštitnih maski i rukavica i dezinfekcionih sredstava, tako da po tom pitanju je snabdevenost odlična. A samo da kažem da je opština Dimitrovgrad obezbedila i maske, i rukavice, i dezinfekciona sredstva, i za dom zdravlja, i za policijsku stanicu, i za carinu, za železnicu, za naplatne rampe, dakle i za one radnike gde poslodavac nije lokalna samouprava, nego je republika, ali bez obzira, to su sve ljudi koji rade na teritoriji opštine i mi smo se trudili da njima obezbedimo sva moguća sredstva, jer pazite, kada neko od njih donese, odnosno kada se neko od njih razboli ili zarazi, veliki je rizik da će zaraziti ostalo u Dimitrovu, i mi smo pratili i to stanje, nismo čekali da Republika reaguje, nego smo prvo mi reagovali. Da iskoristim priliku i da vas pitam, kad već pomenuste carinu, ovde u Pirotu veliku pažnju na društvenim mrežama, pre svega izazvala je slika gde se kod granice vidi da je granica praktično tu ispred granice sa Bugarskom prekopana. Jeste videli tu sliku i o čemu se zapravo radi? Samo vam kažem, jedva vas čujem, samo sam mogao da shvatim da pitate za granicu, za ono što je gore. Da. Na društvenim mrežama se vidjelo da je prekopan je put ispred granice. Dakle, oni rade u ovom trenutku, koliko sam ja informisan, vodovod ili kanalizaciju, dakle nešto od infrastrukture koju rade, zato što trenutno granica, to je taj putnički deo, putnički prelaz praktično ne funkcioniše i oni koriste tu priliku da sredanče nešto što ne bi mogli kada krene redovno vreme. Tako da nije nikakav, po našim informacijama ne radi se ni o kakvoj nekakvoj meri zabrane, nego se radi samo o aktivnostima na zameni instalacija. Gospodine Dimitrov, hvala vam na ovom razgovoru i što ste nam predstavili situaciju kako je u vašem gradu. Hvala vama, hvala, nadam se da bi uspešan. Prijetno. Prijetno.